Sevdalinka je ono kad moj babo pjeva i plače. To je njena najbolja neformalna odrednica. Dao ju je jedan dečak, a zabeležena je u ovoj knjizi. Rođena je u Bosni, ušla u zajedničko kulturno nasleđe našeg prostora, dobila moderne oblike. Retki mogu da je otpevaju, ali je mnogi pevuše. Pa može i da se pevuši, naravno. Neki dan sam pročitala jedna devojka koja je bila na jazz festivalu u Nišu. Kaže, suština Sevdalinke, uhvatila sam je u vazduhu, raspremaju svoje instrumente, džezeri, rokeri i pevaju šano dušo, šano mori. Autorka u knjizi kreće od definicija Sevdalinke zabeleženih u enciklopedijama, rečnicima, leksikonima, gde je opisana kao gradska ljubavna lirska narodna pesma. Potom podsjeća na njene slavne izvođače i 100 najlepših Sevdalinki. Ova knjiga je zapravo zbir pametnih i dobrih i vrednih razmišljanja o Sevdalinkama, s tim što sam ja, čini mi se, po nešto uspela da dodam po neki delić svog i iskustva i svoje ljubavi prema Sevdalinkama. Ako je samo jedno uho čuje, ako samo jedna duša zatreperi, trud nije bio uzaludan, zapisala je. Da je ona dobro razume, evo valjanog dokaza. Karafil se na put sprema i pjeva, aman, aman, na put sprema